svoje proizvode i usluge na 4. regionalnom sajmu učeničkog i omladinskog preduzetništva u Kragujevcu predstavilo je 107 učeničkih preduzeća i 17 škola centralne Srbije. Preduzeće Biokosan, koje su formirali učenici Srednje tehnološke škole iz Paraćina, dobitnik je dve prve nagrade. Preduzeće postoji nepunih godinu dana. Mi smo sa pripremanjem biznis plana počeli negde maja mesa, odnosno tada smo poslali biznis plan i odatle smo krenuli sa radovima, odnosno pripremama za taj učenički sajam. Mi smo osvojili dve nagrade. Jedna nagrada je za najbolji proizvod, a druga nagrada je, odnosno, prvo mesto za taj ukupan plasman. Mi smo ove godine na sajmu predstavili jedan potpuno novi proizvod. Dakle, mi smo pravili šampone od ume. Uma je zemlja slična glini, karakteristična je samo za područje Paraćina. Ona je bogata mineralima, vitaminima i drugim hranjivim supstancama i nekada su naše bake ovim prale kosu. Originalna ideja koju je ovo učeničko preduzeće uspelo da realizuje i upravo njome se predstavi na sajmu u Kragujevcu visoko je ocenjena. Mi smo rešili da proizvodimo nešto što je opet slično našem smeru, odnosno tehničar za zaštitu životne sredine, pošto smo svesni toga koliko je bitno za našu planetu da se koriste što prirodniji proizvodi i da se iz upotrebe izbate brojna hemijska sredstva, PET ambalaža i ostali zagađivači životne sredine. Izuzetan proizvod ovog učeničkog preduzeća upotpunila je i originalna ambalaža, a učenici kažu da im i u tom segmentu pomažu profesori. Učenicima veliku pomoć i podršku daju mentori sa kojima u saradnji formiraju logo, ime, pokreću proizvodnju, vode računa o budžetu i realizuju ciljeve svojih preduzeća za ostvarivanje profita. Sam program, odnosno znači početak njihovog rada negde u martu mesecu, kada se te poslovne ideje sakupe, kada mi ovde razgovaramo, znači analiziramo sve poslovne ideje, one koje nisu dobre odbacimo, a one koje su po našoj proceni, znači pre svega po proceni mene kao mentora, dobre i profitabilne, da njih realizujemo kroz jedno omladinsko preduzeće, odnosno učeničko preduzeće. Značajno za same učenike jeste i to što su dobili sertifikate. Hoću da kažem da svaki od ovih učenika znači dobija sertifikat, odnosno jednu potvrdu da su u ovoj godini uspešno savladali program učeničkog preduzetništva i to može da im bude svakako od značaja kada se sutradan budu zaposlili ili počeli znači da rade nešto svoje privatno. Učenička preduzeća daju odlične rezultate i u najboljem svetlu prikazuju potencijale srednjoškolaca, ocenjuje direktor tehnološke škole Dejan Nešić. Samo da nam pomenem da smo mi prošle godine prvi put učestvovali na 3. sajmu učeničkog preduzetništva, da smo tu imali drugu nagradu za najbolju poslovnu ideju, da smo imali neki sitni grešaka zbog neiskustva, te greške smo ove godine popravili i rezultat nije izostao i svakako znači da je to prvo mesto očekivano s jedne strane, s druge u konkurenciji 107 preduzeća bilo je teško ostvariti i normalno da smo veoma zadovoljni time. Takođe sam zadovoljan što će naši učenici sa učenicima iz Beograda, Kragujevca, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Norveške biti u Sutomoru na letnjem kampu gde će takođe još proširiti znanja o preduzetništvu. Takođe su dobili novčanu nagradu od 150 evra. I stvarno, znači, ovo za školu mnogo znači, ne samo to je samo potvrda svega onoga što smo mi pričali sve ove godine, sve što radimo prethodne godine. Program učeničko preduzetništvo u našoj zemlji realizuje norveška neprofitna organizacija Biznis inovativni programi, a nagrada paraćinskim srednjoškolcima je pokazatelj da mladi imaju i volje i želje da rade, ali i da su njihove ideje i kreativnost neiskorišćen resurs u ovoj zemlji. Upravo zato cilj ovog projekta jeste da bar deo učenika po završetku srednje škole bude potpuno osposobljen da pokrene sopstveni posao.